džungli. Ko je to plakao u sred džungle? Panter Bagira polako se približavao i gle čuda, ovo nije očekivao. Pokraj reke pronašao je bebu, ljudsko mladunče, potpuno samu. Bagira svakako nije mogao da je ostavi tamo, tako bespomoćnu, pa ju je poverio porodici vukova koja je srdačno prihvatila ljudsko mladunče i odgajala ga zajedno sa svojim vučićima. Godine su prolazile i Mogli, ljudsko mladunče, postao je snažan i privržen dečak. Voleo je vukove koji su ga odgojili kao svog sina. Džungla je postala njegov dom. Bagira je bio srećan zbog njega, iako je znao da će pre ili kasnije Mogli morati da se vrati u ljudsko selo i među svoj narod. Jednog dana čuli su užasne vesti. Tigar, Šir Kan, ljudožder, stigao je u taj deo džungle. Mogli je bio u opasnosti i vukovi su odlučili da mora da ode odatle. Ali kuda bi pošao? Bagira je imao ideju. Znam selo gde će biti bezbedan, objasnio je. Da, tamo bi mogao da živi među drugim ljudima. Stoga je Bagira preuzeo brigu nad dečakom i započeo dugo putovanje kroz džunglu u potrazi za ljudskim selom. Međutim, Mogli uopšte nije bio oduševljen ovom idejom. On je želeo da živi kao što je oduvek živeo, slobodan, među svojim životinskim prijateljima. Uopšte se nije plašio Šir Kana, jer je bio hrabar, poput pravog vuka. Nakon dugog putovanja došlo je veče i Bagira je odlučio da prespavaju među visokim granama drveća, daleko od opasnosti. Taman što je sklopio oči kada se iz lišća pojavila gladna zmija Ka. Vidi, vidi, prosiktala je Ka gamižući prema dečaku. Šta to imamo ovde? Pa to je ljudsko mladunče. Ukusno ljudsko mladunče. Zatim se zagledala u Moglija svojim velikim očima, pevajući mu uspavanku. Želela je da zaspi kako bi mogla da ga pojede na miru. Dečak nije mogao da odoli. Zmijski pogled ga je hipnotisao i činio ga sve pospanijim. Ka je to iskoristila da se obmota oko Moglija, stiskajući sve više i više. Bagira, u pomoć! Mogli je uspeo da izusti. Srećom pa se panter probudio baš na vreme i udario Ka šapom. Zmija nije imala drugog izbora nego da pusti dečaka i odmakne se. Mogli se izvukao za dlaku, ali je sledećeg jutra odmah ponovo upao u nevolju. Bagira je i dalje spavao kada su im se približili slonovi. Pukovnik Hati, na čelu kolone, predvodio je slonove ponosno podižući surlu. Svi su pevajući marširali. Mogli se hitro spustio sa drveta kako bi ih pomnije osmotrio. U stvari, ubrzo je počeo da oponaša slonče, marširajući poput njega. Međutim, pukovnik Hati nije bio presrećan zbog ovoga. Slonovi su morali da koračaju u skladu sa njegovim komandama, a Mogli im je odvlačio pažnju. Naljutio se i već je zgrabio Moglija surlom kada je Bagira dotrčao. Mladunče čoveka je sa mnom, rekao je panter pukovniku. Vodim ga u ljudsko selo. Hati je šmrkćući odmarširao sa svojim krdom. Istinu govoreći, Mogliju je dosadilo da sluša Bagiru. Samo je želeo da ostane u džungli. S druge strane, panteru je dosadilo da izvlači Moglija iz nevolja. Stoga je Bagira odlučio da ostavi dečaka samog. Međutim, bit će u blizini za slučaj da Mogli ponovo upadne u neprilike. Mogli je ubrzo upoznao novog prijatelja, velikog medveda Balua. Bilo je sjajno družiti se s Baluom, jer je on baš znao da se zabavlja. Da bi bio srećan, potrebno ti je svega nekoliko mrvica, samo osnovne potrepštine. Pevao je Balu plešući. Mogliju se svidelo da leži na Baluovom ogromnom stomaku, dok je medved plutao na reci. Međutim, neko je s visine u krošnjama drveća primetio Moglija. Majmuni. Jedan od njih ispružio je šapu i pre nego što je Balu uspeo da ga zaustavi, majmun je ugrabio dečaka. Pusti me! Povikao je Mogli. Nažalost, bilo je beznadežno. Majmuni su ga odvukli u drevni hram, skriven duboko u džungli. Tu je živeo kralj Lui, vladar majmuna. Lui je zavideo ljudima jer su poznavali tajnu vatre. Znali su kako da je zapale i kako da je koriste, a da je se ne plaše. Kralj je želeo da mu Mogli pokaže kako se to radi. Zauzvrat obećao je Mogliju da može zauvek ostati u džungli. Ali ne znam kako da zapalim vatru,
Mogli mu je iskreno objasnio. Pogrešan odgovor. Louis, koji je bio pomalo siledžija, opasno se naljutio. I ko je na kraju opet izbavio Moglija iz nevolje? Bagira, naravno, uz Baluovu pomoć. Te noći, dok je Mogli spavao, Panter je objasnio Baluu da je bilo neophodno odvesti dečaka u ljudsko selo. U suprotnom, pre ili kasnije, suočit će se sa Shere Khanom. Baloo je voleo Moglija i želeo je da zauvek bude uz njega. Međutim, shvatio je da će dečak samo u ljudskom selu zaista biti bezbedan. Stoga je sledećeg jutra pokušao da ubedi Moglija da je Panter u pravu. Mogli se međutim osjetio izneverenim. Mislio je da će on i Baloo zauvek biti prijatelji, ali umesto toga, isti si kao stari Bagira, uzviknuo je. Razočaran, pobegao je u džunglu. Nije ni slutio da trči pravo u kandže Shere Khana. Kada se ljudsko mladunče susrelo sa tigrom, oluja samo što nije počela. Nebo se smračilo, grmljavina je tutnjala, džungla se tresla. Mogli se, ali zaista, odlučno suprotstavio tigru. Besan, Shere Khan je urlikao i nasrtao na njega. Dečak se spasao samo zato što su ga lešinari podigli u vazduh, dok je Baloo, koji je pritekao u pomoć, držao tigra za rep. Sada je njegov prijatelj medved bio u opasnosti. Mogli je ponovo bio hrabar. Munja je zapalila drvo i dečak je zgrabio granu u plamenu koju je vezao tigru za rep. Tako je, lep, čvrst čvor. Da, to je bio pravi potez. Shere Khan se jedino vatre istinski plašio. Tigar je, urličući od straha, pobegao u daljinu, vukući zapaljenu granu za sobom. Neće se skoro vratiti u taj deo džungle. Putovanje je ponovo moglo da započne. Mogli se nije predomislio. Želeo je da ostane u džungli sa svojim prijateljima. Kada su stigli blizu sela, dečak je začuo da neko peva. Radoznalo se popeo na granu, ne bi li bolje video. Ugledao je devojčicu kako pored reke puni krčak vodom. Mogli nikada nije video tako ljubko lice. Prišao je s osmehom, uzeo krčak i pošao sa devojčicom u selo. Hajde, nastavi, rekao je Bagira, posmatrajući ga izdaleka. I tako, na kraju, Mogli je shvatio da tu i pripada, među ljudima. A šta se desilo sa Bagirom i Baluom? Vratili su se u gustu džunglu, zadovoljniji nego ikad, zato što su znali da će njihov mali prijatelj izrasti u srećnog čoveka u svom novom domu.